Drage trudnice, moje ime je profesor dr. Snežana Plešinac, ginekolog, perinatolog sa klinike za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije i naravno Medicinskog fakulteta u Beogradu. Pozivam vas da zajedno sa mnom prođemo korake koje ćete prolaziti tokom 9 meseci zajedno sa vašim lekarom, a ja ću se truditi da vam na jasan i jednostavan način objasnim sve to što vas čeka da biste što relaksiranije, opuštenije prošle vašu trudnoću, te da vam ona zaista ostane u jednoj divnoj uspomeni. Hvala.